Joj, zakisnit ću na intervju, a ne bi danas samo to misli. Imaš CV na 50 strana i prosek 10. Koje su šanse da dođe neko bolji od tebe? E, hoćeš tebi kafu da stavim? Srećne gaće, srećne košulje, srećne sako. Odo ja! Je li ovdje intervju? Sedite, sačekajte, bit ćete prozvani za njima. Šta, sam sam, a? Samo vi sedite, sačekajte, bit ćete prozvani. Dobre. Budi sam uveren, sve će biti u redu. Au, ipak nisam sam. Mada pored ovakvog lika, kao da sam sam. Kako pre za sutra? Za danas sam rekao! Kako ste tako nesposobni? Ja! Šta sa vas dvojica? Hajde ulazite obojica, nemamo ceo dan! Kakvi refleksi? Dobro bi nam došao takav čovjek u firmi. Dobro, dajte mi CV-eve. E, evo ga moj CV na 50 strana. Sve to, prosek, diploma, licence. U redu. A vaš CV? Ja nemam CV. Ali ono što imam da ponudim ovoj firmi je odanost, čast i posvećenost. Takav govor da mi se u glavi pojavila patriotska muzika. Ma nije, to me zvala žena. Treba da mi javi da li smo dobili dečaka ili devojčicu, ali to nije bitno kao ovaj intervju. Vi nemate CV, vi ćete stvarno da poverujete u ovo. Mislim, dajte ljudi, nemajte. Vidim, volite akcijne filmove, a? Da, da, samo akciju gledam. Evo, znate, u akcijnom filmu, kada glumac mora da obavi poslednji zadatak, a žena mu ne da, šta on njoj kaže? Da ga ona zamrzi, ali da ga u stvari voli više nego ikad. Šta? I gotta go, baby. Mislim, uopšte nije smešno. Pogledajte, mislim, moje referenci, sve tu piše. Da li biste mi se pridružili na pecanju ovog vikenda? Zvinite, morat ću da odbijem taj predlog. Nisam išao blizu vode. Još kad mi je otac umro, kad sam imao 3 godine, sećam se tog brodoloma. On i ja na splavu, ja gore, a on u ledenoj vodi dole. Svijete, ja sam se morao da osvijetam. Pa to je scena iz Titanika. Tišina, nastavite. Rekao mi je, sine, ponosan sam na tebe. I dok su se poslednji zraci sunca odbijali od njegovih
iščezavajućih očnih jabučica. Ja koji sam znao samo jedno merilo količine. Ego sam tata, volim te ovo iko! Pa dajte, to je film, to je Titanic. Imam nešto što hoću da vam dam. Ovo je delić splava na kome je moj otac ispustio dušu. Pa dajte, molim, to čačkalica. Postavit ću ga pored slika moje dece. Ste videli ovo? Meni više nije bitno da li dobijem ovaj posao ili ne. Bitno mi je da sam stekao prijatelja za ceo život. Ja se izvinjavam. Zove me žena. Ali nema veze. Prekinut ću. U redu je. Ne morate da je prekidate vezu. Možda se baš ta vaša pesma bude uklopila. Ljubavi, ustoji, danas sam ti stresni gaći. Mislim da nas idem bez gaći.